Čini se da je ljubav prema ovcama ključan element koji doprinosi poslovnim uspesima farmera. Možda zvuči kao fraza, ali svih ovih godina snimajući razne reportaže sa severa i juga Srbije, raznolike voćarske, povrtarske, pa i stočarske priče, najviše emocija smo videli upravo kod ovčara. Njima rad sa ovcama ne predstavlja veliku poteškoću jer ga prati i ogromno zadovoljstvo, a sreća je utoliko veća kada se zna da su ovce danas tražena roba na tržištu. Ni po čemu od ovoga ne odstupa ni farma Darka Panića iz Šida, koji je 2012. počeo sa uzgojem romanovske ovce i koji je baš u ovčarstvu pronašao posao koji ga usrećuje, a usput donosi i dobru zaradu. Pa ja sam po zanimanju mašinovađa i da mi neko rekao da ću raditi ovce, znači nema šanse. I međutim, 2012. godine se ukazala ta prilika s tim romanovskim ovcama. Ostao sam bio bez posla i razmišljao sam šta sad, da idem negdje da učim ja sad jezike da radim, ostaća ovdje i počešto raditi. I onda sam ja rešio da krenem sa malim brojom, uzeo sam 12 komada i polako s njima se učio, savršavao. Iako ima tek 7 godina iskustva u ovčarstvu, Darko je već postao inovator u ovoj sferi agrara. Naime, njegov ovčarnik je postao ideja vodilja velikom broju farmera u Sremu. A zašto je ovaj objekat toliko specifičan, objašnjava nam ukratko naš domaćin. Opasan je okolo sa betonom, ovce su unutra i ukupane su u zemlji zbog promaje. To prvo. Drugo, napravio sam boksove za jagance, pošto oni imaju više jaganjaca, dvojke, trojke, da ona njih prihvati. I u poredu da se prati stanje jaganjaca. Jer poenta kod romanovske ovce je da pojagnji što više jaganjaca, što više dohrani. Ona ovce koje su kvalitetno hranjene i koje imaju dobre uslove, mogu da odrane 3 jagnjeta. Onda sam zaključio, pošto ima 2-3 jagnjeta, a relativno i kad počne da traži ovna, jel, ovan, pošto njima stup u tom procesu, oni dobijaju neku agresiju. Upravo zbog toga i malo su agresivniji ovako prema ovcama. Jagnje se normalno kreće oko majke i on njemu smeta i ono ga udari. I ti uveče dođeš, sve normalno, uveče dođeš, jagnje mrtvo. I onda sam ja zaključio da treba da odvojim ovce koje treba da se jagnje i ti 7 nedelja koliko ja držim, one su ovde u bezbednom, nema veze s ovnom, ujedno ih i štedim da jedno dva meseca da se oporave. Napravio sam vratanca, ja uđem unutra, obeležim, imam sprejeve, obeležim ovcu, podignem vratance, pustim je kod ovna, jagnjeće ostaju ovde. Čim ih osamostalim skroz da vidim da su zdravi i pravi, muške odvajam na drugu stranu, ženski ovde ostaje i vrši se prodaje. Kontakta sa ovcama gotovo i nema, jednostavno ih pustim da uživaju bez mog prisustva, govori nam ovaj ovčar i dodaje da je on dnevno u ovčarniku u proseku 2 sata i da mu je to i više nego dovoljno da završi sve što treba oko njih. Također njegov moto je uvek kvalitet pre kvantiteta, zato i ne želi da u svojoj štali pravi bespotrebnu gužvu. Konstantno je između 23 i 26 komada. Zato što u tom broju najviše mogu da ispratim, mogu da utičem na njihovo lečenje, mogu da vidim. Ovce vam sve govore same. Nema tu previše neke onas. Ako je bolesna, izdvaja se. Ako je tužna, moraš da prepoznaš da je tužna. To ne može da radi ko ne voli. Ko ima veliki broj, on ne stigne. Za nju mora da ima i dovoljno ljudi. A sa ovim sistemom što sam ja napravio, tu jedan čovjek može da prati čak i do 100 komada. Pošto je poznato da je glavna vrlina ove rase njena plodnost, kad dođe vreme jagnjenja, vrlo brzo se napravi i gužva u objektu. A pred dolazak naše ekipe, Darku se je ojagnjilo par ženki. Nema tu neke sezone. Imate 1,6 bude jagnjenja godišnje, malo više nego obično, pošto ja to nisam baš nešto pratio, baš toliko, ali jednu nedelju dana ranije nosi nego ostale ovce, ali ovako su ranije sazrevaje, one bukvalno sa 6 meseci su plodne i već mogu da se jagnje, da budu se jagnje, jel? Stanje u ovčarniku je jedino merilo kakav ste ovčar, priča nam gospodin Panić i dodaje da on može sa svojim ovcama da stane na crtu bilo kome. Zna koliko ulaže u njih, a čini se da i kupci to znaju, pa u potrazi za kvalitetnim primjercima romanovske ovce konstantno dolaze na ovu farmu. To su i po prirodi sitnije ovce. Ova češka linija koja je napravljena, one su malo krupnije od ruske linije. Upravo zbog toga je rađeno to da bi se pospešilo odranjanje jaganjaca.
ruske, romanovske ovce budu jako sitne i treba velik period da dođeš do 35-40 kila da bi prodali se uopšte. Kod mene su otac od tih prvih što sam imao je Rus, višestruki pobednik je baš Rus, a majke su češka linija. I ovaj, ja sam sa hranom koju sam, i to sam ja eksperimentisao mesecima dok nisam došao do toga da otprilike za 3 mjeseca tovljenja, možda malo koji dan više, ima između 35-40 kila. Iako je na internetu nailazio na informacije da su pojedini ovčari redovno dobijali i četvorke i petorke pri jagnjenju, naš sagovornik je baš u izuzetnim slučajevima dobijao 4 jagnjeta, dok 5 nije nikad. On je ipak najsrećniji kada dobije 2 ili 3, jer je siguran da će ovca uspjeti uspješno da ih odgaji, dok je za veći broj rizik da neko jagnje ne ugine, a to bi za njega bio najveći stres. I onda odranimo sve, mislim trojke. Ima ovaca, kažem, koje trojke, ako vidim trojke može da gura, pojačam im hranu još da imaju i onda one gura trojke. I to, ima i to neko pravilo. Ako ima 2 ženska i muško, onda će odraniti 3. I ako ima 3 ženska ili 3 muška, isto će odraniti. A ako ima 2 muška i žensko, onda ovo žensko ostaje. Ova 2 muška malo budu jača, a ova ženska bude slabija. I onda pomaša. Definitivno je bila prava odluka upustiti se u svet ovčarstva za Darka. Možda ponekad žali za slobodnim vremenom jer ovce ne sme ni dan da ostavi same, ali koliko su mu sreće donele, čini se da to nije prevelika žrtva. Planuju se mi da ove sljedeće stvari godine još 4 ženske kupim, pa da još izvršim selekciju, ali neću više od 25 imati nikad. Ovaj bivši mašinovođa koji iz hobija svira trubu u orkestru, najponosniji je kada za njega kažu da je ovčar. Nama ne ostaje mnogo da dodamo na celu priču, osim da mu poželimo sreću i mnogo uspjeha u daljem poslu.